Letnji raspust u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi iskorišćen je za uređenje radnog prostora. Kompletno je okrečeno i uređeno celo prizemlje. Kupljen je novi nameštaj za dve učionice, a trenutno se radi na uređenju kabineta geografije koji je bio u veoma lošem stanju. Uspjeli smo i ove školske godine da raspust iskoristimo u najboljem što možemo da bi opremili školu i da bi đaci došli u neku novu, lepu sredinu. Zapravo, uspeli smo da celo prizemlje, hodnike i učionice okrečimo kompletno, da kupimo dva nova nameštaja, tako da ćemo uspeti učenike prvog razreda, kojih će biti četiri odeljenja ove školske godine, uđu u potpuno nove učionice. Znači, čekaju nove stolice, nove klupe i, naravno, nova učiteljica. To je nešto što je najvažnije. Drugo, uspeli smo još da okrečimo još neke učionice, da renoviramo, da doteramo zaista i našu jednu multifunkcionalnu učionicu, veliku učionicu kako mi nazivamo, zaista u potpuno jedno novo pristojno stanje i da zaista bude zadovoljstvo boraviti u njoj. U Pinki školi je u ponedeljak počela pripremna nastava za polaganje popravnih ispita. Pripremna nastava za popravne ispite je počela već juče je počela, znači u ponedeljak, i ona će trajati ove nedelje, a nema mnogo učenika na popravnim ispitima, tako da ćemo završiti sve popravne ispite u idući ponedeljak do srede. To je znači sve ono što mi imamo što se toga tiče. Naravno, sednice kolegijuma, sednice nastavničko veće i svega ostalo teče već od četvrtka pa nadalje. Za uređenje Pinki škole značajna sredstva opredelila je lokalna samouprava, škola i donatori.